Vitez Žarko, kopljem Vitez ubo Zmaja u srce. To je to klub o stadionu u Žarkovu i Zmajevima. Sada možemo da idemo na fudbal. Da li mislite da je pravi trener za Zvezdu? Ne, ja ne mislim. Ne? Ti si ako Kubarsi? Naravno, brate, šta je s vama? Međutim, moja predikcija je da će dobiti Barcelona. A normalno da je drugi PSG, pa... Neko u komentarima mi je rekao peticiju za Maksima da se ošiša, tako? Dobro. Moj igrač meseca, ja prosto moram kažem Mbappe. A kako je bolje od Kane-a, samo mi to nije. A ja ne razumijem što on baca neki kao fun fact. Oni sad kao da mešta frizuru. Dobrodošli na... Podcast ispred stadiona. Epizoda broj 29. Danas se nalazimo na Čukarici. Na Žarkovu. Ispred stadiona OFK Žarko. Dakle, ponovno smo se vratili ka običnom rasporedu. Mi smo preskočili. Danas se nalazimo u Žarkovu. Je li ovo prvi put da smo u Žarkovu? Ja mislim da da. Pa ni nema toliko puno klubova fudbalskih. Da smo prvi put na Čukarici uopšte. Na Čukarici, da. Jesmo? Ja mislim da jesmo. Znači, otvaramo sezonu na Čukarici. Da. Mada hladno danas. U odnosu na ostale dane, bit će tako hladno. A meni je drago, zato što neću, brate, više 40 stepeni. Sad je perfektno vreme ako ne padne kiša, kao ide onako normalno prijatno. Međutim, čeka nas težak period u smislu vremenski uslovi će nam jako smetati. Pa dobro, ali bit će... Tu mnogo prilagođavanja. Prošla epizoda, prvi put posle one pauze da snimamo zapravo van studiju kao epizodu. Da, jest. Snimamo celu epizodu danas napolju, ispred stadiona. Mislim, jesi bit će hladno vreme i kiša, kad krene da bude hladno i bude kiša, ali onda kad krene sneg, to će biti... Ne, to će baš biti hladno, ali ja mislim da ćemo... Neće biti hladno, meni to je super. Pa znam, brate, ali ono -1, kako ćemo... Obrali sneg. Ne postoji ta opcija, brate. Nije ovdje sneg kao ono Blaze sneg, kao mi uživamo, padaju pa hodimo. Da, neće se to desiti. Desit će se, jedno. Uglavnom, čekaju nas novi videi, čekaju nas mnogo novih projekata, zanimljivi podcasti. Evo, izbacili smo jedan novi projekat, to jest Fudbalske analitične čoveče. Sada imate link u opisu, ćemo staviti da pogledate novi video. Mislim da je super, mislim da je odličan. Bio je baš dobar video, iskreno. Bilo je mnogo zanimljivo. Oni koji igraju treba da imaju neki ball knowledge ipak, nije to za amatere. Ali zato sam ja pobedio. Jeste. Da, ali imao sam sreće. Zato ja nisam bio tu. Da. Nije ni pogleda. Bukvalno. Ali u svakom slučaju možemo da krenemo na klub, to je na stadion. Pa možemo. Kako da krenemo? Probajte da se subscribe-ujete, da lajkujete video. Zašto sam shvatio, kao kad ne kažeš da lajkuješ video, ljudi ne lajkuju. To si pravo skroz. Zato što smo na GeoGuessru imali više od 100 lajkova. Na 500 pregleda već smo imali. Da. Tako da, u svakom slučaju... Sada lajkujte. 100 lajkova, ovi su prestali da lajkuju. Tako da sad idemo do 1000. Okej, preterivanje. Ono što nije preterivanje jeste da kada kažemo da je ovo lep stadion i lep kompleks, ovdje na Žarkovu, to jest u Belim vodama. Ovo je inače adresa, ako vas baš zanima, Vodovodska 173. Ovaj stadion je izgrađen davne 1937. Greška, 1973. godine. Stadion je vrlo održavan, vidi se da ovdje ima, na primjer, mreži za gola, trava koja je održavana, upravo se sad igrala utakmica, nažalost nismo uhvatili to, ali smo uhvatili nekim kadrovima koji su ti snimili. Da. Tako da će to biti kao isečak. Imamo dva pomoćna terena, jedan ovdje na veštačkoj travi mali, bukvalno vidi se iza ovog kadra. Imamo tamo još jedan pomoćni teren koji je već dosta veći, na običnoj travi i naravno ovaj glavni teren koji inače prima navodno po internetu 610 ljudi, to jest verovatno se govori o broju stolica koje se nalaze tamo. Da, ali... O ovim tribinama koje se nalaze ovdje, da? A možda i onim tribinama što se nalaze tamo. Ne znam, imam baš... Kao ukupno je to 610 mjesta, da ja pretpostavljam da ovdje možda dođe... Ne, ovdje može sigurno da dođe više ljudi zato što je stvarno... Ali kao 610? Da, baš je čudno 610, tačno, ali... Pazi, ima i kafić, da se to računa. Da, pa ne, može da se računa sve realno, zato što ovdje u okolini kad bi bila ne znam nija koliko bitna utakmica može da dođe, evo, ja procenjujem, ako je ovo 610 mjesta, ja mislim 2000 ljudi bez problema. Da, pogledaj okolo koliko ima. Kada bi se stalo okolo 2000. Dobro, druže, ali svuda može da se dođe... Ne, ali na pomoćni teren oko glavnog terena može, tako da u svakom slučaju ima mjesta. Ima mjesta, lep je sportski kompleks za našeg kamermana i za sve ljubitelje padela. Imamo i 2 padel terena. Tu su naravno i ovdje kompleks slačionicu, zapravo i onako kad smo dolazili do ovog stadiona kao nismo to snimili, a kao ima putokaz gdje se nalazi OFK Žarkovo. To nisam da sad vidio uopšte. Da, ti nisi vidio, ali mi smo vidjeli. Ne, nego drugi klub, nema to. Inače zeleno-bele boje, sve u tim bojama. Ima i ovdje, da kažem,
nekih grafita, tako da eto, zanimljiva priča, onako ušuškan je stadion, malo podsjeća na neki seoski stadion, ali ne toliko. Pa dobro, malo razvijenije, ali je baš onako... Pa ne znam, ima puno stadion ovih... podsjeća na seoski, ali ovdje je malo... Da. Ima puno ovih kao, ne da su to fabrike ili tako nešto. Da, ima takav je okolo, to. pa dobro, to generalno imamo u ovim krajevima, Da. ali onako malo industrijski deo, ali Industrijski svakako... deo, jeste. Da. Ali u svakom slučaju, jedna ok atmosfera koja nas je dočekala ovdje, tako da ja sam zadovoljan. Da. A i OK klub koji ovdje igra, to je više nego OK, nastao je 1925. Znači, dosta pre nego što je izgrađen stadion. Nisam siguran na kom su stadion igrali pre, ali u svakom slučaju, to što je Nikola rekao, zelene bele boje, to je isto baš zanimljivo što je sve baš u zeleno-belim bojama. E sad, klub se 1925. zvao Žarkovački sportski klub Jugoslavija, jel te u Jugoslaviji. Onda je 1934. primjenovan u samo Žarkovački sportski klub i 1941. u OFK Žarkovo. Tako da eto, opet imamo to menjanje imena, ali dosta slično u svakom slučaju. I u principu istorija kluba glasi da pre 2009. godine nisu igrali u nekim višim rangovima srpskog fudbala, više su tu negde stagnirali oko nižih liga, ispod 4. 5. lige. Ali opet, to je Jugoslavija, ja iskreno još uvek ne mogu, mislim, to bi bukvalno morao da uzmem neku knjigu i da krenem da čitam šta ove lige predstavljaju, to jest koje su to lige tačno. Znači, ja samo sam zapisao šta su oni osvajali. 53. na 54. jel ti, 1953. na 54. su bili prvaci prvog razreda A grupe. Onda 58. na 59. su opet isto bili prvaci. 60. na 61. su bili prvaci A grupe od Savezne lige. Osvojili kup Juge u Beogradu, znači ne pravi. To je ono što su osvojili i Hajduk Lion. Jeste, tako je. I kup Oslobođenja Beograda, za to još nisam ni čuo, ali zanimljivo. Nisam joj. I 69. na 70. su bili prvaci druge Beogradske lige, isto grupe A. I 76. na 77. prvaci prve Beogradske lige grupe B. U svakom slučaju, to je sve što su oni uradili pre te 2009. godine i u tom periodu isto od 77. do 2009. sve to bila neka stagnacija realno, gde su igrali poluamaterski fudbal. Onda, 2009. su bili prvi u Beogradskoj zonskoj ligi, gde su se plasirali u Srpsku ligu Beograd. I nakon 8 sezona u Srpskoj ligi Beograd, znači bez da su ispali... Znači treći rang? Šta? Treći rang? Da, to je treći rang, Srpska liga Beograd. Su u trećoj, znači 8 sezona u trećoj ligi, su 17. na 18. Znači 8 godina kasnije osvojili prvo mesto i plasirali se u prvu Srpsku ligu, to jest drugi rang. I to je, jel te, ta neka novija istorija i od tada do sada je nažalost bio jedan moment pada gde se trenutno nalaze u 5. ligi, to jest Beogradska prva liga u grupi A. I naravno to je zbog finansijskih problema kao i uvek. Mislim, to se često viđe sa ovakvim klubovima, ali svakako je lepo vidjeti da su eto pre u nekoj novoj istoriji, pre 8 godina igrali u prvoj ligi Srbije, to jest u drugom rangu. Tako da nije baš da nisu okusili taj neki viši nivo srpskog fudbala. Jeste, a vidim da imaju i mlađe kategorije. Da, pa očigledno. Možda i je svetla budućnost, da imaju stvarno dobre uslove, tako da. Da, sigurno. Lepo. E pa momci, imam neku zanimljivost. Sad nije vezana baš za fudbal, ali nema veze, zanimljivo je. Takozvana legenda o Zmaju Žarku. Da. Sad kako je dobilo Ja ime sam za to Žarkovo? čuo, ali ne znam tačno. Zato što, da, kako je Žarkovo dobilo Kako je Žarkovo dobilo ime? Dobro. Znači, pretpostavlja se da po Žarku je harao zmaj. I ja mislim vlasnik tog zmaja je bila baba Jula i po tome sad nazvana on je deo na Čukarici Julino brdo. I ona je tu živjela. I ona je tražila meštane, to jest građane, da donose darove i da garantuju svoju poslušnost. I ako bi to odbili, što u većini slučaja jeste bilo, ona bi pustila zmaje na njih i ovako bi blještala svojim vatrom. I ako bi je spalila kuće... Dobro, ali čekaj, to je legenda, da se Da, to je legenda, naravno. Da, ne mora da znači da se desilo ni da nije, ali legenda. Legenda, mislim Naravno to je bilo da nije, staro. okej, ajde. Dobro. Ta dobra legenda je. Da, ne, ali zanimljivo je svakako. Dakle, bljuvala je vatru, zapalila je kuće, čak i ljude zapalila. I ništa, ovi seljaci su se skupili da nađu neko rešenje kako da ubiju tog zmaja i pronašao se jedan vitez Žarko, se zvao. I ta borba između
Viteza i Zmaja je trajalo od jutra do zore, ili do zalaska sunca i na kraju je kopljem Vitez ubo Zmaja u srce. Dobro. I dakle, kada je Zmajevo telo palo na zemlju, znači, u odnosu na to kako je bila položena recimo glava ili rep, tako su nazvani delovi Žarkova. Dakle, glava gde je pala, to naselje se zove Zmajevac. Gde je pao rep, se zvalo Repište. I to sad ovo, gde je se izlila krv, dakle niz padinu, pošto je to brdo, to se sad zove Bele vode. Aha. A što bele vode? Ne znam zašto Bele Pa dobro, nema veze, ima neku vjerojatno povez. Neku povezan, možda Zmajevi imaju belu krv. Da. Možda. Strela. Sad, to je sve legenda, ali priča se po nekim tragovima, kao i zašto se stvarno zvalo Žarkovo, da je Žarko bio nadzornik naselja za vreme Turske, on je bio nadzornik tog dela Srbije i onda su po njemu kao nazvali Žarkovo selo. Ne, mislim da nije do toga, mislim da je do Zmaja što bi bilo. Meni je malo sumnjivo ako su nazvali ovo Zmajevo i Repište, možda ipak legenda istina. Pa ne znam. Da, sigurno. A baba Jula se priča da je bila samo neka baka koja je pomogla ovim ustancima u Prvom svjetskom ustanku protiv Turaka. Dobro. Meni je svakako zanimljivo zato što, mislim, dobro, nismo do sad to čuli. Da, nešto tako. jako, mislim, da, nema veze s fudbalom, ali nema veze, Pa zanimljiva dobro, priča. mislim, ipak smo došli prvi put u ovaj kraj, tako da red je da se nešto zanimljivo kaže o tome. Ako neko ima iz Žarkova, Ljudinog brda, Repišta... Slobodno da mi recite ako je nešto promenjeno. Vidio sam, ima različitih verzija, kao da je, pošto kad je ubio Zmaja, da je ovom vitezu Žarku garantovano mladih žena mnogo, kao... Dobro, ali u svakom slučaju možete vi sa Žarkova da potvrdite ili eto da ispravite ovu priču. Možda je lupam glupo. Da kažete nešto zanimljivo o ovom klubu generalno i tako dalje. Da, zanimljivo. Mora malo nekad i da se promeni, da bude neka zanimljivost. Da, dobro. Da. Dobro, to je to o klubu, o stadionu, Žarkovu i Zmajevima. Sada možemo da idemo na fudbal. Na fudbal i to pre svega. Prvo, naravno, moramo pričamo o Zvezdi, igra protiv Celtica, 1-1. Ja sam to očekio, pravo da vam kažem. Sad 1-1, pa možda sam i to očekio. Pazi, malo je... Dobar je rezultat, iskreno. Da, dobar je rezultat zato što je Celtic sad mnogo ozbiljniji što se tiče kao jačine ekipe, ali što se tiče kako igraju nisu, iskreno. Nisu, da. Ali, mislim, pazi, oni imaju Šmajkela na golu, imaju Žotu, imaju i Hijanača koji je dao gol. Imaju Hetate. Da, imaju stvarno ozbiljni igrače. Imaju Donovana, znam. Da, i onaj Liam Scales isto što igra levog beka štopera. Da. Ko je dao gol za njih? I Hijanač. I Henačo, da. On igra iz Lestera. I Lesteru, da. Da. I onda je sad On otišao... je bio ozbiljni igrač, ne sam ga. Jeste, da, i sad, mislim, on je baš ono teškaš i čak sam i očekivao da će dati gol, a naravno Arnautović za Zvezdu i to solidan gol, dobar gol. Pazi, mogo je više golova imala i Zvezda šansa puno imala. Ja mislim da je zasluženo 1-1. Da. Jeste zasluženo sigurno 1-1. Kao možda trebalo da bude 2-2 eventualno. Da. Da, ali... Da. Ne, što se mene tiče, Zvezda je bila egal protivnik skroz, nije bilo nikakve dominacije čiste. Pa tako i treba da bude, iskreno. Da. Ne, tako treba sigurno da bude. Mislim, Celtic je kao i veći klub od Zvezde, realno. Pazi, ako Celtic koji je prošle godine za malo izbacio Bayern iz Lige šampiona, pa ne, ali ogromna je stvar da igraš s takvim klubom, iako su oni propali. Dobar rezultat. To je solidan vrlo rezultat. Ja mislim da ovo ne pravi nikakvu razliku kao da li će Zvezda proći ili ne. Mislim da je ovo u planovima. Okej, ovo je za sada. Da. Samo kako treba. Samo za mečevi koji slede koji treba da budu pobjede, moraju da budu pobjede. Da, to jest. Ali mislim da će to Zvezda da uradi zato što, mislim, prošle sezone i Stuttgart 5-1. Da. To me najviše zbunjuje, taj Stuttgart, ali nema veze. Ali ono što me zanima jeste, da li mislite da je pravi trend za Zvezdu? Ne, ja ne mislim. Ne? To smo pričali o posljednjoj epizodi ili ne, pričali smo to, ja mislim... Oba. Napadate bre, pčela. Dobro, u svakom slučaju, Vlade Milović, mislim da nije pravi trener za Zvezdu. Ja sam to već rekao, ja mislim, u epizodi kada su izgubili od Pafosa, ja mislim čak. Zato što, ne znam, iskreno, nekako ne sviđa mi se uopšte
trenutni, taj način fudbala, mislim da bi to mnogo bolje moglo da izgleda, da dođe neko drugi. I nekako previše, u tim važnim utakmicama kao što je Pafos, na primjer, previše se igra na neko kao čuvanje rezultata, idenje na ono 1-0, Jeste, 2-0, ono, Pa da. baš mi je to glupo. Mislim da bi to Možda neko... protiv Celtica nije možda baš bilo to. Ne, protiv Celtica Nije. okej, ali generalno samo mislim da se razumemo mi u Superligi Srbije sa Zvezdom svako bi mogao da osvoji. Ko ne osvoji sa Zvezdom u Superligi, to Jeste. nije ni trener. Ali što se tiče Lige šampiona i evropskih takmičenja, mislim da bi neko drugi mogao da ih mnogo bolje skocka. Moguće, da. Pa samo da promeni igru, mislim. Da, Sad previše aktualno, taj takozvani, moram da kažem, harambol. da, bukvalno. Tako kao Gdje će na parkiranje mene busa. samo duže? Da, samo kad Johnny. Eto. U kojoj epizodi, jel beše na Adi su ga napali mravi i sad ode. Ali to nije bilo snimljeno. Ali napadali su nas razne bubete. E pa dobro. Dobro, Šta sve radimo za podcast? dobro, za Zvezdu je to, po našem mišljenju je to Vi biste dosta stavili korektno, da. I sljedeća bitna utakmica je Dinamo, ali tako? Tako je. Da. Dinamo Dinamo dobio, Zagreb. Komšije ozbiljno igraju. Znači, 3-1 protiv Fenerbahča koji, dobro, izgubili su trenera, nove stvari se dešavaju, ali svejedno 3-1 protiv Fenerbahča koji je kao razočaran zato što nije ušao u Ligu šampiona. Međutim, Dinamo također malo razočaran što nije ušao u Ligu šampiona, Da. ali svejedno potpuno zaslužena pobjeda i zaista pokazuju da su najbolji klub na ovim prostorima. Da. Sa Balkana. To je dobro, prosto da. istina. A nekako jedan Fener- od, mislim. Ne, najbolji klub, realno. Najbolji jeste, najbolji. Okej, kako, ne Dobro, znam, nisu osvojili prošle godine Hrvatsku ligu, ali Hrvatska liga je također najbolja liga. ne, Hrvatska liga jeste po Ne možeš da kompeticiji. porediš Dinamo i Zvezdu, u posljednjih 5 godina sigurno. Dobro, što se Dinamo je bio tiče, na gol, dobro nije na gol, ali na par golova od, zbog gola razlike su bili, za malo ušli nisu nastavili da, znam. takmičenje Lige Dobro, to šampiona. se slažem, stvarno, ona je bila dosta solidna sezona. Ali dobro, da. Može da se kaže da su Može najbolji. da. Što da kažem, pa Fener nekako bi čudno jer ima puno iskusnih igrača. Mislim da skoro svaki je iskusan. Mislim, kao stare one... Da, ja mislim da Kao legende. Saint Maximin ne igra više. Ne, Ali nego... sada su tu ovi... A došli su, mislim. John Duran koji John mislim Duran, nije iskusan toliko, ali je Škrinjar, dobar. Nelson Semedo, dobro nije tu Tadić, ali ima još Da, takvih Tadić je igrača otišao. koji stvarno imaju iskustvo zato što su igrali. Ne, ima ih sad tako baš velike dosta, timove. koji su oni dovodili na Da. besplatno ili na neke male Očekivao sam transfere. više. Ne, pa sigurno treba više da se očekuje, ali ja ne znam baš što su razočarani bili toliko što nisu ušli u Ligu šampiona. Mislim da to ni ne zaslušaju Da. ovakvom igrom. Nisu realno oni ni zapečaćeni kao osvojači Turske lige, tako da ne razumem što Jeste, im je jeste. toliko... Pa dobro, imali su Mourinha realno, ali ne. Pa imali su Mourinho, ali Velika ulaganja, ali dobro. da. I, Uglavnom, koji je posljednji meč? Posljednji meč Nottingham je Forest, Betis i Nottingham Forest. Igor Jesus, ne znam da smo ikad pričali, da li smo ga spominjali? Nikad. Ja mislim da nismo nikad, ali Ali- najzanimljivija stvar je kod njega što onaj snimak, kao gde govori svoje ime, zato što dobro, mnogo čudno dobro. je priča ovako generalno. Ali ozbiljna igra. Ozbiljno Da, igra. ozbiljna igra, mislim, bukvalno je nijotkuda došao Sad je opet. dao 2 gola i ja mislim da je prošle bio za Dao je Carabao u Cup. Carabao kupu 2 Da, gola i isto onda dva opet posle sledeću, to jest u Ligi Evrope, 2 gola. Da. Tako da, očigledno ozbiljan igrač tu ima. I takođe za Betis, jel te, koji su... Ja mislim da je bilo 2-0 za Forest ili... Ne, vodio je, bilo je 2-1 za Forest. I onda je Antoni dao. Antoni dobro. svaka čast. Da, Anton je dao gol opet. Opet Antony u formi. U formi. Ne, meni je baš drago Ne, što ovo će otišao u biti Betis. forma života. Da. Ovo će biti, mislim, bolje To da smo je pričali već da je Bayern. otišao u Betis. Ono što sam htio da kažem samo za Forest još. Postoje Koglu koji, ima dobar rezultat protiv Betisa, 2-2 je sasvim okej. Nije to problem uopšte. Problem je ono što se dešava u Premier Ligi. Da. Odlazak Nuno Espirito Sante iskreno donio je samo pogoršanje Foresta. Da. Tako da ja sam ga branio u Tottenhamu, međutim sad ga malo već onako, Sad pokazuje... malo me već sad onako izneverio. Ne znam, ja Pokazuje sam prave uvijek boje. bio realista po tome i znao sam da nije dobar trener i prosto nije. Kao što sam rekao, ono u Celtic nek se vrati pa nek uživa u Škotskoj, ali sada je Marinakis je dao Nuno Espirito Santosu otkaz zato što on očekuje da ovaj Forest koji je tek ušao u Ligu Evrope prvi put nakon 100 godina, da sad odjednom oni postanu klub Koji će se bori za top titulu, da, 6 to nema šanse. minimum. Mislim, to je baš strašno.
Ali on je poznat po raznim kontroverznim stvarima, mislim, generalno Nebitno. može se reći da je jedan od najgorih vlasnika kluba, tako da to meni ne čudi. Prošle sezone izašao na teren u sred utakmice da se svađa sa Nunom i to zato što ja mislim da je bio nerešen rezultat kao da bi ušli oni u Ligu šampiona. I on sad od trenera koji je došao tu, promenio tim od bukvalno Championship, Premier League, Jojo Club, da se to promeni u nešto što ide u bilo koje evropsko takmičenje, on očekuje Ligu šampiona. Da. Dobro, što se tiče Nuna, on je našao svoju sredinu ponovo u West Ham. Još što je Graham Potter. Graham Potter je dobio otkaz, ja mislim, juče ili prekjuče i odmah posle toga. Bukvalno odmah. Prekjuče mislim. Zato što su oni to dogovorili ranije i odmah su mu dali otkaz. I zasluženo, Nuno treba da ima takav neki klub. On je stvarno dobar trener. Da, ali Graham Potter, ja se ne sjećam da li sam rekao da može da bude dobar u West Hamu, mislim da sam rekao da ne može. I ja ga iz dna duše ne podnosim, jel te? Ali stvarno mnogo čudan trener. Ja mislim da može da ode slobodno u Saudijsku Arabiju, tamo da 5 godina trenira i dobije neke pare. Jer ništa drugo mu ne ide. Da bude kao Gerrard u Al-Ettifaq. Da, mislim da je ili kao Gary Neville u Valenciji. Da, to je ono užas. Ali dobro. Ali znaš šta je fora? Što Gary Neville u Valenciji ima bolji učinak nego Amorim u Unitedu. Tako je. Kao bez istine. Ne znam. Pa dobro, to je samo zbog onih 7-0. Pa je onda toliko loše, znaš. Nemam pojma, ali sve je loše. U redu, nastavljamo dalje, idemo na sada malo u budućnost. Barcelona PSG je jedini meč koji ćemo komentarisati danas za Ligu šampiona, ali zaista mislim treba posvetiti pažnju tom meču, tako da... Pa dobro, ali generalno kada se budu završili utakmice ćemo komentarisati, ali sad nema potrebe da prognoziramo baš svaku. Ali možemo da prognoziramo raspad, to jest još jedan Combined 11 za Barcelonu i PSG. Znate kako ovo funkcioniše, ne moram da kažem. Na golu, da li birate povređen je Joan Garcia, to me jako tuži. Da li birate Szczesnje ili Lukasa Chevalier? Pa za ovu utakmicu Szczesnje, iskreno. Stvarno? Ne, ja biram Chevalier. Pa zato što je... Ja bi isto birao Chevalier. Šta zato što je? Zato što je po meni Szczesnje kao bolji golman, samo što je mnogo star, a Chevalier je mlad. Nije Chevalier, ne znam nijak kakav golman. Znam, ali je bolji od Szczesnje u ovim godinama. Da. Ja biram Szczesnje. Dobro, izabran je Chevalier. Ja biram ovog Chevaliera. Ja isto biram Chevalier. Na desnom beku, Koundé ili Hakimi? Hakimi. To nema pogovora, mislim, jeste Koundé odlično, Hakimi je jedan od, ako ne i najbolji desni bek. Levi bek, Balde ili Nuno Mendes? Meni Nuno Mendes. Nuno Mendes sigurno. Nuno Mendes, ali Balde je jako blizu. Dajte mu meni nije moram. Ja uporno govorim da Balde nije toliko dobar. Meni Nuno Mendes kao bolji. Pa, nije baš bolji Nuno Mendes. Izvini Nikola. Na desnom štoperu, Araujo ili Marquinhos? Marquinhos. Da, Marquinhos sigurno. Pa dobro, Araujo je baš ispao iz forme. Pa dobro, mislim sad se vraća da li je gol. Vraća se malo, ali Marquinhos je kapitan tima nekog i prosto ne možeš ti da... Dobro, da. Sljedeći, Kubarsi ili Pacho? Kubarsi. Ne možeš da razmišljati. Kubarsi, ali nije mi to toliko nezamišljeno. Pazi, meni Pacho, mislim, na kraju krajeva mislim da je Pacho. Da, meni je Kubarsi isto dobar. Ja bih rekao Kubarsi samo zato što... Kubarsi. Ja sam rekao Pacho. Dobro, nas dvojica smo Kubarsi. Da. A ti si rekao Kubarsi? Naravno, brate, šta je s vama? Ja sam rekao isto Kubarsi, ali nije toliko, brate, daleko. Može da se kaže Pacho. Bok je rekao Pacho, ovo je strašno stvar. Nije uopšte strašno, ja se slažem. Dobro. Sljedeći idemo na vezni red. De Jong ili João Neves? João Neves ću ja da kažem. Trenutno. De Jong, što bi rekao, ti Frankie Ding Dong je isto iz forme. Ja ću reći De Jong ovaj put. Okej. Šta si rekao, João Neves? João Neves. Mislim da je De Jong ozbiljno igrač i pokazat će ove sezone to. Ja sam malo čak i underratovao João Neves. Mislim da je baš ozbiljno. Ne, ali sam i underratovao i Ding Donga. Pa dobro jeste, ali mislim da je trenutno João Neves bolji. Da, João Neves. Sljedeći, Dani Olmo ili Fabian Ruiz? Fabian Ruiz. Sigurno. Ne znam zašto si stavio Dani Olmo, iskreno. Zato što Fermin Lopez trenutno igra više od Dani Olmo. Pa i Fermin Lopez, da. Ali sve ne ovaj... Ne, ovo mislim da je povređen. Ne, Fermin Lopez mislim da jeste da se povredio sad, ali... Ne, svakako je... Fabian Ruiz jeste, nego im baš tužno, brate. Dani Olmo je dobar igrač. Opet ova Ne, Fabian Ruiz je odlično. Ne, jeste, nego zato što mislim da bi Dani Olmo trebalo da bude mnogo više. Zato mislim da je Barca na sredine nije toliko dobro.
Zato što samo Pedri je samo talenat, a ovi De Jong i Olmo. Ne, De Jong je odličan, Da je tu Olmo je Gavi, De solidan. Jong jeste dobar, brate, ali nije sada, ove sekunde, po meni, De Jong nije world class. Nije Ne, jeste world class. Ni Zato Olmo, što ne ni gledate De Jong Barcu, nije. to je problem. Ja gledam, bar sad sam gledao celu utakmicu protiv Ovijeda, tad jeste bio solidan De Jong. Uvijek je solidan, brate. Uvijek je dobar. Upravo tako, uvek je solidan. Dajte. Sljedeći napadački vezni, Pedri ili Vitinha? U ovom trenutku, trenutno, Pedri. Ja isto Vitinha. kažem Pedri. Au. u ovom trenutku je Ne, Vitinha ali ja bolji. ne mogu više da... Ljudi, treći na ne Ballon mogu- d'Or listi. Ali treći, neću još tome. Znači, to je tolika... Ne, motor ekipe svakako. Smirit ću se, stani. Znači, Pedri je miles clear, on je... Nije miles Znači, nebeski u odnosu na Vitinha. Ne, To je činjenica, ovo je sezona, ova godina je samo... Jeste kao bolji igrač, ali trenutno Vitinha je motor ekipe Nije. PSG-a. Znate, nije, Vitinha izbaci se s tim, PSG Ne znam, ja može sad i bolje dovoljno da ipak. To je glupost, ovo je Ja sad ovo najveći ipak. glupost koju je rekao. Ja ne znam, Ja a ostavim ja Vitinha. odlučujem ko će da stavlja. Brate, ne znam što se razmišljate. A tu su negde blizu. Znači, ja još govorim da Pedri neće biti Injesta i da je malo overrated, ali brate, Stavit ću Vitinha je- Pedri, moram da stavim Pedri. Vitinha je strašno Dobro, precenjen. Simpatičniji mi. Dobro, na levom krilu, Rashford ili Barcola. Barcola je u ozbiljnoj formi, ne Rashford. zanima me ne. Ja ne znam. Ali zašto šta ne da bi kažem. stavio? Ajmo nas, Barcola je u ozbiljnoj formi. Barcola je Ja bi bukvalno sada ovde stavio- Barcola je klasa. Rashford je dao 2 gola, okej, igra okej, ali on ništa nije uradio osim tih 2 gola. Barcola igra savršeno, igra ozbiljno. Savršeno. Da, igra fenomenalno, pogledajmo statistiku. Nemam Dobro, sad telefon. znam Ali da je igra- dobar, ali brate, meni Barcola nije- je sigurno bolji. Ne možete Ja posle ne znam. jedne utakmice da kažete to, druže. Pa istina, šta onda? ali Ja ću kažem Rashford. aj kažem Barcola. Moraš biti. Dobro, to je objektivno, ali ja sam teo Rashford da bude. Iskreno, Dobro. Desno krilo, Lamine Yamal ili Kvič? meni je malo. Za ovu utakmicu. Zašto, brat, razmišljam? Za ovu utakmicu. To što je bio povređen 2 utakmice ne znači da je drugi igrač. Za ovu utakmicu I nije on Lamine kriv. Yamal. A za drugu Lamine Yamal, dobro. I naš špica, Lewandowski. Lewandowski ili Gonzalo Ramos? Lewandowski se vratio u formu. Lewandowski, može. Pa Lewandowski, dao je i gol. da, Sad, da. Gonzalo Ramos iskreno nije to. Nije to, da. E sad, vidjet ćemo, Promaš. nažalost, ovaj meč, mnogo mi je žao što su Dembele i Due povređeni. Zato što je trebao da bude najbolji meč u grupnoj fazi. Da. Međutim, njih dvojica su povređeni i nažalost Barca Barca isto. ima malo veću prednost. Ali i Barca isto ima, nema žalno Ne. da si I nema Rafinha. i Rafinha. Ali Da, nema sve jedno, Rafinha. nekako nije u punom sjaju taj meč. Barca ima malo... nije ali uopšte. videli smo da PSG i dalje dominira. Ne, to PSG jest. igra odlično. Tako da nema Ali nikakvih ono. Biće zanimljiv meč, ali nažalost kao ne igra Dembele, kao to je. Pa dobro, mislim, oni imaju najbolje ove. Samo, zamisli da igraju kao Dembele protiv Lamine Jamala. Ne, bilo bi sad mnogo odmah zanimljivije. Pa protiv nisam Ballon d'Ora. ni ali dobro, svejedno, ne treba ih podceniti. Dobro, znači uradili smo Dakle, sve. ovako, znači, Međutim, moja predikcija je da će dobiti tri. Barcelona. 4, 3-2. 5, 6, 7. Znači, 7 igrača PSG-a i 4 igrača Barcelona. Ne, sve nam misli da će Barcelona dobiti. Ja mislim da će ovo biti 1-1. Ne. Ja mislim da će biti golova, ja mislim da će biti 3-2 Barcelona. 3-2 PSG. 3-2 Barcelona. Ja sam neko 1-1, tako da... Lewandowski 2 Ja gola. očekujem ali golove. sigurno neko od nas je pogodio. Tako da nešto od toga se desilo tehnički. Da, ili Nerešeno nerešeno ili- ili Da, PSG. da. Dobro, ja mislim da je sad vreme, kad ste već spomenuli tu katastrofu za zlatnu loptu, da se kažu neke stvari, jel te? Mora se kaže. Nema potrebe da sad pričamo tačno po redu šta je bilo, ali evo, meni šta prvo pada na pamet je, ja mislim da je bio Ja mogu- 30. Michael Michael Olise. Olise, to je se stvarno To je glupost. glupost, da. Glupost. A nije Gluposti, dobro, ali- zato što ima igrača koji su bili iznad njega, bili su gori. Prvo, evo, moram i to da kažem sad. Mnogo je zbog novine i kao mnogo je zbog toga što se daje kao nekom igraču mnogo kredita, zato što je kao u nekom klubu ili zato što ga dosta Pa dobro, ali- puta spomene Fabrizio Romano. Jesi tako. ti vidio da ovi novinari, dobro, to ću posle reći, ali nijedan novinar nije stavio Rafinhu kao prvog. Ne, to sam vidio, naravno o Rafinhima pričamo, ali iskreno Ballon d'Or možda Ronaldo upravo malo gubi kredibilitet, međutim najbitnije je da je zaslužen pobjednik. Jeste, zaslužen. Mnogo je nastalo tu haosa zbog prvo da kažemo, iz njegovog kluba, Cole Palmer, koji uopšte ne zaslužuje da bude. Ne, ovo je Ja ušlo, sam ovo je bio osmi, jel da? A pogotovo osmi, a ko je bio iza njega, ono 10. i 9. Ovako, znači ovako, iza njega bio, samo da se... Pedri je bio. Nuno Mendes. Da Pedri nije bio u top 10, to je... Pedri nije bio u top čuvajmo. 10, ja stvarno Sad to ne mogu Ja ga više nisam gledam stavio u ono. top 10, ali... sve Ali dok on nije- Pedri je stvarno, da bude niže nego Cole Palmer. Nuno Mendes da bude niže od Cole Palmera.
Ne, ja isto u top 10 nisam stavio Cole Ne, ne, Palmer, ja nikako. ne znam kako, ali evo, sad ću ja da kažem nešto jako važno za ovu zlatnu loptu. Zlatna lopta je stvarno postala kataklizma ozbiljna, zato što imamo ove novinare iz Gambije koji uzmu i glasaju za Rashforda da osvoji zlatnu loptu, razumeš? Da. Zato što oni tako hoće. Pa I da. oni imaju glas mnogo veći nego što ima bilo ko od nas, razumeš? I sad, ja mislim da bi to skroz trebalo da se promeni, promenit će se kad tad, samo što neće uskoro, gde bi trebalo čisto ljudi da glasaju za to. Zato što, Ili neka komisija samo da se napravi, Da, kao ali zaslužno. znam, može i komisija, ali onda će da bude ili ta komisija i nema nikakvog glasanja ili da svi mi glasamo. Zato što nema, prosto drugačije nema smisla. Zato što Jeste, za zlatnu okej, loptu, znači kako kažu... Ali ima- glasaju inače i treneri i igrači. Da, znam, ali... kapiteni. Dobro, igrači i to, oni isto smeju da glasaju. Ja mislim da su oni obično korektni. Da. Možda ima malo tu subjektivnosti, ali svakako mnogo bolje nego ovi novinari. Baš zbog tih afričkih novinara su rekli kao nisu lepo glasali za Salaha, stavili su ga mnogo niže. Jer kao ne znam zašto ga mrzim. Da. Nemam pojma. Pa A dobro, iz svaki ostalih. zaslužuje da bude četvrti. Ne, To je ja onako baš mislim realno. da Pa je to dobro, taman, okej. može da bude 5. Mogu je da bude Možemo malo da pređemo niže. na najveću sramotu. Znam ko ćeš reći, Rafinha, Nikola. naravno. Ne, Aha, Rafinha je to je dobro, najveći da. samo to. Ne Jeste. znam šta bi... Ne, Ja ću zato što- da pređem na drugo najveće. Ne, Rafinha je peti, moram samo nešto da kažem. Znači, molim vas, kriterije za Ballon d'Or. Znači, prvo je uspeh tima. Tako da skroz se slažem sa Debelom i Vitinjom da budu visoko, ako već hoće tako da napravi. Okej, nema veze. Prosto zasluženo je Maksimir, ne možeš ti ništa da kažeš za Vitinju. Ne, Znači, ne to je mogu, zasluženo. mogu da kažem svašta. To je kao... On je osvojio i Ligu nacija i timski uspeh ludilo. ide ispred nekih stvari. I to je sasvim okej da on bude treći ako hoće. Ali Rafinha da bude iza Lamine Mala, ja se uopšte ne slažem, shvatio sam, razmišljao sam, Rafinha je A ti mnogo si ga veće stavio, brojke. znaš. Ima mnogo veće brojke. Stavio si Lamine da. Mala drugo. Ali toliko da bude kao razlika između njih dvojice. Po mom mišljenju, ako su već išli ovako, Dembele, pa Rafinha, zašto zbog individualnog stvari, Dembele pa Rafinha, pa onda može čak i da stavi i Vitinju ako hoće pre Lamine Mala, to mi nije problem. Ali da stave Rafinju petog, Ne, to je baš je stvarno glupo, da. glupo. I čovjek ima najviše golova u Ligi šampiona. Mislim, Sa bio je u- Girasijem. Ali sa- važna da. stvar, ne znam da li si rekao, to 3 kriterijuma su kao... i fair play gleda. Da, I fair play, da. Ali ne razumem, brate, fair Ne, play, Rafinha ima fair Rafinha play. je fair play igrač. Jedini ko znamo da nema fair Čak i play je kapitan. Vinicius. Dobro, ali i Lamine Mal nema To toliki fair play. to ću sad reći. Da. Ja Ne, sam- pazi, prvo hoću samo da kažem da ja mislim da stvarno nije korektno da čovek koji... Znači, mene ne interesuje šta ljudi govore. Po meni, Vitinha jeste precenjen i ne zaslužuje da bude treći. On možda ti gledaš zaslužuje da bude PSG? šesti. Ne gledam Kako kad PSG. gledam, brate, svaku ligu šampiona utakmicu sam gledao, čak sam gledao i u... Znači onda nije jasno, Vitinha je igrao savršene mečeve. Ne, šta savršeno, ili pričaš ko da je Lionel Messi na terenu? Ne, ali kao, bio je Bio je odličan. Ja ne znam da li on Jeste, gledao, jeste on. kao da Jeste nisi on gledao dobar, Vitinju. ali gledao Ne, sam nije ga. predsjednje, bolji od kad sjeda 10 puta. Pa prvo, ne da nisu ista pozicija, kao, ali jesi znao da je Donnarumma bolji 20 svih puta tih bolji igrača. od brata Ne, Lewandowskog? Znaš da ti si u fazonu kao Enzo i Vitinha kao. Ne, Enzo se raspada. Enzo je Nisam u dao tom gol. fazonu. Ali- Pa dao je gol, brate, Ali baš u lošoj Vitinha je formi. najbolji sada, pokazuje prošle sezone, je barem bio najbolji Jeste, bio je najbolji igrač veznica, to se, na svetu, ono- bio je motor ekipe PSG-a i to je to. Zato je Ok. zaslužio da bude tu. Ja sam da spomenem, da pređemo na još jednu stvar. Vinicius, koji je uopšte bio nominovan, je 26. Ne, 16. 16. Da. 16. Ali Lewandowski iza njega. To Ne, mora se ali pričati. iskreno, neću ništa da kažem, pošto su pokrali za onu zlatnu loptu. Da. Pa dobro, Ne. pokrali su ga, ali onda je on bio u fazonu, sad ću ja 10 puta jači, onda je, ono, Znaš, kao, pošto je on bio... 8 puta slabiji. On je bio drugi, kao rekli su kao, uradit će ovo i 8 puta, kao 8 puta će ovo uraditi, kao 8 puta, da, kao i onda je 16. se smanjio, da. Ne znam, baš I to, strašno. mislim, rekao bih, da je Van Dijk bio 28. Mislim, to bi trebalo malo više. Dobro, Jeste, trebalo bi možda, malo trebalo je više, malo ali više. ono Boki kad je bio u fazonu treba Van Dijk da osvoji zlatnu loptu. Ja, ali iskreno, Nisam to rekao sam da treba Da je bude- bolji od Lautara. jeste bolje. Da, jeste. Pa možda sad, ali ovo prošle sezone nije. Dobro. Uglavnom, onako, podeljeni su utisci, ali ajde, barem Ne, Dembele bitno je osvojio, da je to je to. što sam rekao, Dembele Dembele rekao osvojio i da da. ti nisi, da ti nisi prestao gledaš fudbal. Zato što si rekao da bi prestao gledaš fudbal. Zaboravio sam jednu stvar. Ajde.
sramota Lamine Yamal i njegova porodica, nema Lamine Yamal, a njegov tata koji se žali, ne znam ni ja zašto, kao da je on, ne znam ni ja. Gledaj, cijela ta porodica je sad ufurana. Jeste, jako je ufurana. Realno, ako ti dođeš iz nekog područja i nekog statusa, te Prosečno? siromašne, pa oni nisu ni bili prosječni, oni su bili, baš su živjeli u siromaštvu. I on je uspio da napravi mnogo velike stvari. I kad ti od te bede dođeš do nečeg abnormalno velikog, znači on je sad najpoznatiji 18-godišnjak na svetu, realno. Jeste. Tako da sa toliko Ali para ne može to da dođe dobro, ta on je bio ufuranost. okej, on je rekao kao, okej, Ne, Lamine Yamal je bio skroz. pružio je okej, ruku, nije ali bio sad problem, je- ali njegov otac, Kada ga je Hulit pitao, kao kad je osvojio Copa trofej, kad ga je pitao kao je li si spreman sad za veliku stvar, on je rekao ne znam. Znači, dobro, nije okej, bio u isto, fazonu njemu kao... su isto ubacili u glavu da će on biti odličan. Ne, Njemu su jesu, ubacili u glavu da će krivi biti... su i ljudi mnogo, ali uvek je to tako. Nije znaš. on ništa kriv, ja mislim, toliko. Ne, on jeste kriv zato što je malo previše luduje na žurkama sa... A dobro, ima A 18 dobro, raznim da, ljudima. 18 godina. Mi ono što pričamo, meni često izađe na internetu kao ono, mi se žalimo na Lamine Yamala, ja da sam treći golman, Da. ono... Da. Treći golman Brentforda. Da, razumiješ. Bio Da. ludujem. Da. Pa ne, slažem Da. se s tim, ali ja samo mislim da nema potrebe toliko za tim, ili bar da se toliko to, da se on reklamira da to radi, znaš. Malo Okej, promenio se. Ja nisam znao da može 2 puta za redno da se osvoji Copa. Eto, nisam ni ja, ali on je prvi koji je to uradio. Da, okej, Tako da- svaka čast. da, zaslužuje. Mislim da je vremena pređemo dalje. Idemo dalje. Uglavnom, ono što ste možda čekali, ako ste gledali, Možda. pre mjesec dana smo pravili tabelu moćnih. Da? Dakle, Tabelu moćnih, znači 10 najboljih klubova trenutno. Gleda se forma, gledaju se trenutni rezultati, gleda se također i naravno jačina sastava, sve ukombinovano u posljednjih mjesec dana. Šta mi mislimo koji je od 10. idemo do prvog. Da, Tako ja je. ćemo samo da objasnimo situaciju što se tiče liga. Pošto nekim ljudima nije bilo jasno. Znači, mi radimo tabelu moćnih, jel te? Što bi značilo 10 najjačih klubova u Evropi. Znači, Ili na svetu, da. u to spadaju sve lige. Samo što je poenta što trenutno nama u listi, možda, evo sad ne znam u ovoj listi kako će da bude, u principu su sve to 5 ligi. Ali ako, ne znam, na kraju Zvezda osvoji Ligu Evrope, možda će Zvezda biti 10, Tako je. ali ne isključujemo mi ostale lige, ali prosto tu ima neka lista od 1. do 10. mesta gde neki To ne klubovi zaslužuje u mogu da upadnu. ne može to je to. Porto da bude u to 10. Pa da, tako da eto. Hoćemo ti opet prvi. ja bih krenuo pošto ti prošli put. Ne, ja sam, ti si isto prošli put, ali možeš ti opet. Eto. Stvarno, ja sam Da, prvi? ali možeš opet. A, no dobro. Ja, na 10. mjesto bih stavio Crystal Palace. Ja sam znao da će to da uradi, ja sam za malo to Ja sam znao da sam mu rekao malo pre, ja sam teo pitam pa da stavim, ali nisam Dobro, kao stavio zato i neću nego pričati. pogledao na Ne, njega. pa mislim, okej, evo, možemo šok. svi zajedno prokomentarišemo. Prvo, Ne slažem se. Crystal Palace je sad drugi na tabeli. Jeste, Liverpool nije toliko dobar kao Bade. Ne zbog toga, 18 za redom ne izgubi. Tako, i to je drugo Ali mjesto. imali Oni su su 2 nerešene rezultata. I to protiv Foresta i protiv Dobro sad, ali Sunderlanda. znaš kad su posljednji put izgubili u aprilu? Ali Forest i Sunderland, 2 nerešene rezultata, brate, ne mogu da se porede sa nekim klubovima. Ne, slažem se, slušaj, oni ne spadaju u top 10. ako mi sad kažeš da nemaš City ovdje i da imaš Crystal Palace, ja ću se potpuno iznervirati. Tako da, eto, to Ja ću ću sam se reći. potpuno iznervirati. Dobro. Eto, moj Crystal Palace. Evo, ako Mislim imaš, da- ako imaš City, neću ništa reći. Ako nemaš City, užasan. Dobro, vidjet ćemo. Kaj vidiš? Ti si Ja, Ti. moj 10. mogu i više, možda, ali rekao sam aj neću više. Borussia Dortmund, 4-4 protiv Juventusa, oni su isto, imaju jedan nerešeno 3-3 u ligi, a sve ostalo su dobili. Odlični su, igraju stvarno dobro. I to protiv Juventusa su realno bili i bolji tim. Dobro, okej, 4-4 Da, na kraju, okej. fair, Ajde, 2 mogu gola u da- nadoknadi. Ali Dortmund igrao dobro, drugi su u Bundesligi. Ne vidim zašto ne bi bili na listi, ne znam. Slažem se i meni je zato Dortmund 10. Bolji su od Crystal Palace, Ne, sigurno. sigurno. Ja sam isto razmišljao Ja bi se Crystal uplašio Palaceu sad, da dođe zbog Dortmund da igra forme. protiv mene sad. Ja ne znam, brate, bio bi u fazonu. Čak ne znam. protiv Johnny u prime na golu. Da, To, Nisam uplašio siguran. bi se. A ne znam, ja mislim da bi mogu Crystal Palace da se... Da, se mogu i malo sada. sutra. Pa to Sada što je bi dobio mogli. Liverpool ništa ne znači. Ja mislim da Crystal Palace protiv Dortmunda u 7 od 10 utakmice izgubi. Da, to si jasno, to je bukvalno toliko. Dobro, ti si Dortmund stavio? Okej, slažem se. Dobro. Moje 9. mjesto je Atletico. Atletico Madrid. Mislim da sada dobili su Real, to je jako Dobro, odlično. ja se slažem s tim I u neku ruku. mogu da se... Izvini, zaboravio sam reč. Da se poprave u formu. Ali znaš kako, ne mogu da složim s tim skroz. Ja mislim da oni ne bi
po meni trebalo uopšte da upadnu sad, zato što... Meni su 9. Ok, ali zato što, šta je isto 9? Da, 9 su mi, dobro. i mogu da objasnim zašto. Aj, prvo ti Zato objasni. što gleda se posljednjih mjesec dana dobili su Villarreal, koji smo mi uzdizali. Dobili su Real 5-2 i to. Igrali su dobro protiv Liverpoola. Solidno su igrali, morali su se s Liverpoolom, Llorente pogotovo u je drugom dobar poluvremenu. Ne, moram samo da kažem da je Alvarez igrao, ja mislim bi dobili. Da, mogu. Moram da kažem samo nešto. Dobili su ljudi naše prve na listi. To jest, ko je stavio prve, Beš? Ti si stavio Real. Dobili su 5-2 Real koji je do sada bio fenomenalan. Ja bi Real sad stavio prvi onako ubedljivo da nije bilo Atletika. I to su i dobili 5-2. Tako da iskreno moraju da budu na listi. Ne, dobar bi madridski derbi. Ja su imali još jedan nerešen rezultat protiv nekih, ne mogu se sjetiti koga, dalo sa Sune ili neko tako. Jeste bilo. U posljednjih mjesec dana, ali svejedno su dobar tim. Ne, ali oni su na početku sezone imali katastrofalnu formu i sad iz Okej, tog ali razloga mjesec meni oni dana- ne spadaju to. Ali idu na mjesec, ali u posljednjih mjesec dana igraju vrlo Da, stabilno. možda Ne, posljednjih 2-3 Da, utakmice, to sam zato ja što su, ja se sjećam, pred 3 nedelje su bili 12. I ono Da, 14. da. To je bilo užas. Pred A 3 sad nedelje su dobili Villarreal. I možda čak i... Dobro, ali evo, ja mislim sad, prošle nedelje su bili 9. Sada su verovatno 6, tako nešto. Znači, imaju jedan nerešen rezultat u posljednjih mjesec dana. Jedan A, nerešen dobro, ne, rezultat i okej, poraz okej, protiv ne, slažem se, ajde. Dobro, Devet. ali ja kažem, Ali od početka lige, okej, malo nisu toliko da, dobri. ne, nego samo iz tog razloga mislim da će trebati još neko malo vremena da bih ih ja dostavio. Okej, fair. Dobro, meni je 9. Tottenham. Zato što ja mislim da Tottenham još uvijek ima šanse da bude Znam, dobar. ali u ligi su nekako... Slabo nisu igraju, mi ne još uvijek zaslužuju da loši. igraju. Zato su gori su od Atletika po formi sigurno. Da. Ja samo mislim da Tottenham, iako nije imao možda toliko dobre rezultate sada, ipak i oni su dobili Villarreal 1-0 u Ligi šampiona. A dobro, to je jedva. Da, i oni su dobili 2-0 City. To je isto bilo u proteklih mjesec dana. Jeste. Tako da nemojte baš toliko da ih To je podcjenjujete. ne, to je bilo pre... To je bilo pre nego što smo... pre prvog tabela moći. Radili smo mi to. Mi smo to već Smenili smo radili. već Tottenham City. Dobro, i svakako posle toga su imali solidne rezultate. To što se desilo posle Wolves i pre toga, ne znam, malo je bez veze, ali svakako solidno. Mogu da po meni budu 9 i mislim da imaju tim za to. Iskreno bolje da su 10. Meni ne znam kako je Dortmund iza njih iskreno. Treba da si ih stavio 10, ja bih rekao. Možda, ali zato što su mi bili više, ja mislim da su mi više bili ranije i nisam mogli baš da ih spustim. Dobro, Da, okej. nekoliko. Meni nisu na mojoj listi. Dortmund mislim da mi nije ni bio na listi. Ne, ni meni nisu. Pa da. Da. Dobro. 8. Dobro. Meni je 8. mjesto Napoli. Okej. Mislim da nekako nisu ništa posebno, jesu prvi na tabeli i jesu osvojili 4 utakmice, ali realno, odnosno na ostale klubove nisu nešto jaki. Nisu previše nešto pokazali, dok izgubili su od City 2-0. Tako je, da. Doduše crveni karton, ali svejedno... Ne Svejedno znam. su, to Možda je bi ja mislio deo City- igre, razumeš, City, crveni da. karton je deo igre, tako da... Pa dobro, jeste, to je žao, mislim. Od toga ga malo spuštam. Eto, na 8. Ja sam možda tu pogrešio, zato što sam stavio City 8. Jer ipak sam gledao malo, računao sam taj crveni karton, drugo City nije u tolikoj formi. Mislim, ja ću jeste, sad- sad je u nenormalnoj formi, ali u posljednjih mjesec dana na početku još ovog našeg mjeseca kojeg gledamo, i dalje nisu bili u dobroj formi, i dalje nisu bili dovoljno dobri. Tako da iz tog razloga mislim da su ipak ne mogu više od toga, ali Haaland ulazi u ozbilju formu, čak i Foden je u ozbilju formi. Doku je odličan, 1-1 sa Arsenalom, međutim branili su se od Arsenala, sve vrijeme su se branili protiv Da. Arsenala, tako da zato nisam mogao da ih stavljam više. Tako. Možda sam trebao da ih stavim 7, ali mislim da je 8. To su ga malo slomili, takva igra protiv Arsenala, to je bilo užasno. Meni je Napoli 8. također. Mislim, dobro, to si već rekao. Dobri su i oni, ali nisu baš za nešto više, a to i oni su od City izgubili, to nismo isto rekli. Ne, sad sam rekao to. Pa ne, nego prošli put. Da. Jel' tako? Aha. Nismo rekli Aha, to prošli da, put. to da. Da. Zato sam ja sam se isto doumio da li City ili Napoli pre, meni je 7. City. Tako da samo zbog te pobjede mislim malo više, ali tu su negdje. Relativno po formi, mislim su tu negdje. Ja sam meni 7 Napoli. Meni je 7 City. Eto. Tako da, eto. Meni je 6. Možda malo čudno, ali meni je 6. Arsenal. Nije čudno. Ne znam šta je tu čudno. Okay. Zato što nekako po igri, ja mislim da su dobri po igri, ali mogli smo bolje rezultate u ligi. Ja samo, pazi, ja ne mislim da smo mogli bolje rezultate, mislim da je do sad sve solidno, samo mi se mnogo ne sviđa mentalitet igrača i navijača, zato što... Protiv to je- City kao naterali smo City da se brani. Zašto Martinelli slavio onaj gol? Mada Ne, to je Martinelli upada u nevjerojatno. ozbiljnu formu, čak Da, sam ga razmislio da ga stavim za igrača slušaj. mjeseca, ali Pazi, sve jedno. inače jeste da Arsenal baš slavi
protiv City kao da je City ono gigant. Ali mislim u tom trenutku bilo ono 90+5 i on ne može Ne, u redu je da slavi gol, ali onda posle kao naterali smo City da se brani je katastrofalna to izjava. nisam vidio. Meni je samo glupo uopšte Jeste, njihov mentalitet jako je neozbiljan. Da, zato nikad neće biti u top 3. Ali rekao da će da osvoji ligu u premijer. Ne, to stvarno mislim da je. Kako zove, 6. Arsenal, da. Meni je isto 6. Arsenal. Okej. Tako da... Evo, ulazimo top 5. 5. Moram kažem Liverpool. Brate, više, ne mogu da verujem da svi imamo isto uvek. Ne, ja nemam. Zato što Liverpool, ovako, ja mislim da sad, evo, izgubili se od Crystal Palasa, moram samo kažem da je stigao novi agent. Agent 007, takozvani Wirtz. Ja više ne znam šta da kažem za njega. Imao je šanci, evo, do 10. meča, ajde kažem ima šanci. Da ima šanci da da, ili asistira ili da da gol. Posle toga, ne znam. On je, mislim da može se kaže da je propao. Reće klupu ako ne bude ništa uraditi. Da. Ja mislim da čak protiv Burnleya ko je to više? Everton. Da, on je startao i kad je ušao, tad smo primili jedan gol. Ali mislim, Liverpool... Ja mislim sad podcenjujete, kao doći će Nije podcenjivanje, nego samo previše veliki pritisak. Jeste, previše veliki pritisak, ali na kraju krajeva, mislim, jeste vredi 120 miliona. Ali, još nešto da kažem za Liverpool, da u odnosu na Arsenal, mislim Arsenal ima bolju igru malo, ali Liverpool naravno uvijek ima taj mentalitet pobjednički. Tako da će ono... Ne, to je sasvim okej. Ja sam mislio da ćete ih staviti više. Ja ih nisam stavio više zato što stvarno nisu ubedljivo nijedno meč dobili. Izgubili su od Crystal Palasa. To je realno dosta slabo. Ja iskreno mislim da će Liverpool ići samo dole. To je samo bio... Na mojoj listi. Kako se kaže? I ne sviđa mi se uopšte ovo sa Isakom i Ekitikijem. Šta? To što se oni rotiraju i to. To meni je užasno. Moram kažem mnogo za Liverpool. Da komentarišem da protiv Southamptona da je Ekitike dobio crveni, zato što je dobio 2 žuta i lik je protiv Southamptona u prvoj rundi Carabao Kupa skinuo majicu. I zato to je bio drugi žuti. I to bio drugi žuti. Vidio sam Arne Slot nije baš bio srećan, ali iskreno ništa mi se ne sviđa. Tu i mislim da će Liverpool sad samo ići ka dole, može čak sljedeće nedelje biti od 12. do 8. mjesta. Okej. Ti si stavio, jel ti isto? Da, 5. Real. Ali ja sam stavio 5. Real. Sad ću da kažem zašto. Real Madrid imao najlakši raspored u ligi ikad na početku. Znači oni su igrali protiv Osasune, protiv Ovieda, protiv ne znam nija koga i protiv Marseja dobro u Ligi šampiona i eto dobili su ih. Mislim jeste posle Marseja... Sa 2 penala do duše. I to, 2 penala. Realno ta utakmica je bila, može se reći, egal utakmica. To je više zaslužen rezultat bio 1-1, pogotovo sa crvenim kartonom Reala. Mislim da, s obzirom da su imali toliko lak raspored i čim su naišli na Atletico, koji je iz nekog razloga sad jako dobar, su izgubili 5-2. I to je ogromna stvar. I to ne može da se prođe preko toga samo kao, pa dobro, dešava se. Znači, 5-2 je katastrofa i moraju da spadnu zato što prosto, da se ovo nije desilo kao, ajde, možda bi mi bili više malo, ali svakako je mnogo lagan raspored. Nisu testirani. Dobro, ako on je Liverpool raspored, Liverpool protiv Southamptona se muči, razumeš? Ne znam zašto je Liverpool iznad Real Madrid. Ali to je samo istina. Ali to se ne važi, to Carabao Cup, to je igrao. Ali protiv svake ekipe ste se mučili. Ali zato što, jeste istina, ali zato što je nekako... Dobro, Liverpool je dobio Atletico. Pa da, a i zato što je sad period gde treba sada igrači da se svi nekako spoje. Znači, došli su nova pojačanja, Isak, Ekitike, Wirtz, Frimpong... Dobro, nek se spoje, kad se spoje, onda i da im budu više, ne možda im daješ kredit. Ne, nego ja pričam samo iz kojeg razloga se muče. Oni imaju rezultate, samo što se muče na utakmici. Muče na utakmici, zato što, evo, iskreno da kažem, defanziva nam je užasna. Konate treba da ide sad u Real, znači neka odmah plati kartu i da ide u Real. Znači čovjek je izgubljen protiv Crystal Palasa. Ja sam vam govorio, vi me niste slušali, Konate nije na tom nivou. Konate ne treba da igra u Liverpoolu kao prvi štoper. Van Dijk i Konate to nema smisla. I dalje, mislim, pre sezone, znači bukvalno ono dan, dva pre sezone, sam rekao, bolje nam je da kupimo Guehija nego Isak. Mislim, Isak je okej, ući će u formu, naravno, ali bitnije nam je defanziva. Nepotrebno Isak i Ekitike, ništa nije jasno. I nešto mi je najgore, da se sad povredi Leoni,
i da sad Da, znam. povredio ligamente ovde u Da, kolenu koleno. i to mi je jako Da, žao, zato Liverpool što neće biti je na sledeće na svom debiu bio jako odličan i nekako je bio kao mini Van Dijk. Znači, bio je smiren, Treba liga daje što se paseve, povede. ali stvarno mi je žao Leone. On je Ali jako... ogroman je, baš je onako sklon povredama. Ne znam. Dobro, Šteta baš. uglavnom ja sam stavio to peti Real. To smo razumeli. Okej, Ja mislim da to skoro rekao. Dobro, ajde. Meni je četvrta Barcelona. Nekako, i oni su se naučili da dobiju La Ligi. Protiv koga su već igrali u Ligi Ne, šampiona? pa protiv Ovijeda, ako kažeš namučili, realno gubili su na poluvremenu zato što je Garcia petardirao dobro, ali- loptu na pola terena i Ali onda pre sam toga dao samo gol. setim koju utakmicu. Su isto 2-0 su pobedili pa su 3-2 u La Ligi. Ne znam, ali Protiv vas su- ne mogu se setiti nešto je najviše. Levante ili nešto tog tipa. Da. Znam na šta misliš, ali ja mislim da... Ali sigurne pobjede Barcelona igra dobro. Pa igra dobro, da. Igra dobro i sad će prestići, ako danas dobiju, prestiće igraju protiv Susjeda, da to nam je šteta, pošto će ti mečevi proći, Arsenal danas igra protiv Newcastle. Ali to će sve proći kao ako sad, na primjer, Newcastle dobije Arsenal 5-0, Arsenal možda ne bi bio ni na listi ili Barca, sad ako izgubio Susjeda, da možda bi se malo promijenilo, šta radi. A kako zove, ne znam, meni je Real gore od Barca, sigurno. Meni je četvrti Real. Četvrti Real, pa dobro, okej. Četvrti mi je Real, ne vidim kako je Barca gore od njih. Pa ne znam, možda, mislim, ja sam, i prošli put sam više gledao, mislim, gledao sam i rezultat, naravno, i ovako po tabeli. Ne znam, ali dobro. Maksim. Ništa, meni je četvrti Liverpool i to što si ti rekao, slažem se da mogu da idu još niže. Mislim da... Mislim, ne Iz znam, mjeseca u mogu... mjesec će biti sve gore i gore, verujte mi. Dobro, kako ti kažeš, ja ne znam baš da li je tako, ali mogu da idu niže, ne mora da znači. Mogu da ostanu, može svašta da se izdešava, sve zavisi od... To zavisi od odbrane Liverpoola. Pa jeste, od odbrane. Kerkez mi je čudan. Jako je čudan. Jer u I neke napadu ima utakmice- kvalitet, ozbiljno. Da, ali neke utakmice je baš dobar, neke utakmice je ono, baš loš. Ništa se meni ne sviđa ovaj Liverpool. Dobro, ajde treći. Meni je treći Real. Okej. Sve smo objasnili tako da... Ne, Barca ja sam- meni bolje od Reala svakako. I meni isto. Samo sam imam da kažem za Real da je Mbappe u ozbiljnoj formi, da je Arda Güler u ozbiljnoj formi i da zbog toga imaju kao malo veći kvalitet individualni. I Vinicius se I malo su bolje uklopljeni kao, ali rezultati dalje ne daju da idu više od ovoga, pogotovo zbog Atletika. Inače bi ja stavio njih prve. Samo je stvarno žao Rodriga, mislim. Sad Guler je sad po desnom krilu, on će igrati jer je sad u formi. Güler i zaslužuje da igra. I ga zasluže, da, ne znam šta će Rodrigo. Ali, šta se da kažem, ništa, Ništa, to je to. ne, to je to. Ok, meni je treće Barca, zato što je bolje od Reala. I zato što imaju lepe pobjede, lepo igraju. To je to. Treće mi je Barca samo. Treći mi je Znači, Barca. baš da... Okej. Samo sad da kažem neku činjenicu za Barsu. Jao, ne, jel ti to? Zato što sam čuo da je, da li je to Santi Cazorla, koji igra sad za Oviedu, ili je Jest. to Pedro, Santi Cazorla. da je on povredio levu nogu. Jel to Santi Cazorla? Jel to Ne, Pedro? Santi Cazorla igra u Ovijedu. Da, a jel on povredio Ne znam. levu nogu? Ne znam, Kad? na ovoj utakmici. Ne na ovoj utakmici, Nego nego davno? ranije, da, U ranije. Arsenalu? A, to. Ne, nego, ja Kao mislim u da je... karijeri. U karijeri, da, mislim da je ono prošle sezone. Dobro. Jer sam video da kao on izvodi kornere za Oviedu i kao desnom šutira i kao 3 za 1 kornere su dobili Oviedu. Desnom šutira, sa druge strane isto desnom i onda se okrenuo na levu i kao on je izveo levom. Dobro. Santi Cazorla. Da. Dobro. Ili Pedro. Da je on kao povredio tu nogu i onda bukvalno igra fudbal zato što mu se baš igra, a kao levu nogu ono ne može jako da šutira. Nego samo tu ako kao da može da primi loptu i to. Dobro, ali Barcelona? Gdje je tu Barcelona? Pa ne, nego kao ta utakmica protiv Kakve Oviedu. zima, nego to je bilo protiv Ovijedu. Da. Dobro, okej. Ne, zbunio Jel sam. drugo mesto? Ko ti je drugi? Boki? Da. Na drugo mjesto, pa Bayern. Brate, realno ovo. Meni je drugi PSG, naravno. A normalno da je drugi Stvarno? PSG. Pa zašto je Bayern nije izgubio Kroz meč, rekao. dali su 58 Ne, golova, ne. nisu nijedno imali težak Ovo je meč. Najbolji su tim na nevjerovatno. svijetu, Mislim, jebi ga. evo, samo da se razumemo, znači, Bundesliga jeste farmerska. Ali šta? Ali dobro, i Liga 1 je farmerska. jeste, Tako da, ali- Farmers vs. Farmers League PSG bolji i ovaj. dalje dominira, oni Ali bez bez veze. Izgubili su od Bayern Marseja ubija. juče. Izgubili su od A Marseja. to... Šta? Dobro, brate, izgubili su od Marseja. Okej, ajde, Real je ajde, dobio ajde. Marsej, ne razumem. Ne, Bayern ubija sve redom. Jeste, ono u nije normalno. Bayern ubija, ali PSG isto
Ali izgubili su Atalantu. Marseja. Okej. Ali Bayern nije izgubio Ne, nijedan ja meč. mislim samo da Ja Bayern... samo zbog toga. Ne, Bayern nije izgubio, nego nije nijedan nerešen meč, da, samo zbog toga. Inače bi stavio PSG prvi, Okej. ali pošto su izgubili i pošto nisu igrali dovoljno dobro, prosto Bayern je bolji. Ne, Bayern je bolji sigurno. Ja sam iskreno mislio čak i da će ti da staviš PSG Ne, prvi, ja sam odmah stavio ali to je prava Nije odluka. kao da sam subjektivan, samo je tako. Da, pa jeste. Ja kažem, iako je, pa ne, mislim, realno ne može da ne bude Bayern prvi kad je pobedio najbolji klub na svetu. Okej. World champion of what? Čekaj, samo da vidim. World champion of what? Samo da vidim gdje je taj Čekaj, klub gdje sad je na listi. Evo ga na 73. Ne, slušaj. Otkud njemu toliko papira, šta je ovo? Evo ga. Ali ja mislim da, kada smo već tu, da bih ja morao nešto kažem za Chelsea. Da? Pošto mora da se kaže nešto. Čaloba. Ma dobro, neću da komentarišem igrače, nikoga ni ne zanima, ali bilo je juče, to jest eto prekjuče vama, 3-1 protiv Brightona smo izgubili. Apsolutna katastrofa. Trenutno... Apsolutni amfiteatar. Trenutno imamo 3 za redom poraza, ja sam užasnut ovime. Od koga je jedan United. Od koga je United, ali 2 crvena kartona u 3 utakmice je bukvalno neverovatno. Ali treba I to čaloba. bez Nikolasa Jacksona. Treba čaloba. Leave the football, before the football leaves you. Da, on je trebalo da Football ode left već. On je trebalo da ode, stvarno. He has to find a different club. It's Da. over for him. Ja moram nešto kažem. S obzirom da imamo 3 za redom izgubljene utakmice, spreman sam da uradim jedan izazov. Neko u komentarima mi je rekao peticije za Maksima da se ošiša, ali tako? Dobro. Ne. Ja sam odlučio da neću se šišam dok Chelsea ne osvoji 5 utakmica za redom. Ne, ti si normalno. Neću se šišati dok Chelsea ne osvoji 5 utakmica za redom. Oh. Znači novi United strand. Neću, ja sam novi, mislim već izgledam koji United strand, ali tek ću izgledati koji United strand. Znači Ne, dok, United strand stvarno Ne, je nisi ti zapravo. normalan. dok 5 Ja neću utakmica da se ne družim pobedi, s njim dok on ne. dok Ja neću da 5 se družim s utakmica njim ne dok se... pobedi, onako se već nisam šišao mjesec i po dana, Znači, sviđa mi se kosa znači- velika. Pa Chelsea nije dobio Znači pet utakmicu. Ne, pet Chelsea- utakmica za redom. 5 utakmica Ti za ćeš redom. to ono... Ali to se računaju istražiš. sve utakmice, Pa da, ne da. samo u ligi. I Ja zato mislim ćeš da on Carabao radi Cup isto sve. I FA Cup ćeš sve da istražiš. I, Da. eto. Pa dobro, ja generalno uvek gledam sve utakmice. Pa sledeće Chelsea. utakmice je protiv nas, tako da. Da, pa znam, ne, ja sam spreman za 2 nedelje da krenem. Dobro, nije, mislim... Ali imamo posle toga lak raspored, što je najgore. Ma doj be, duže si normalno Chelsea 5 utakmica za... Pa, brate, teško je da dobiješ 5 utakmica za redom. Ja sam bio spreman da kažem nećeš šišan dok ne osvoji Ligu šampiona. Ne. Šalim se, to znaš kako bi se desilo za 10 godina? Pa znaš da neki osim United strand da kao... Ne šešam se dok Šeško ne osvoji zlato kopanje. Ja sam vidio da je došao novi kao video Šeško dok ne da gol, ali Šeško je dao gol 2 dana posle toga. Jeste, Content da. nestao odmah. Da, bukvalno. Pa da, i neko je stavio, neko je stavio za Liverpool i kao za 2 nedelje je gotovo. Jeste. Tako da eto, ali zanima me samo United se raspada, dosta klubova nema ovdje na listi, na primjer ja nemam Tottenham, doduše Tottenham smo Da, pričali, Tottenham. Chelsea ne zaslužuje da bude tu, Frankfurt je pao, Villarreal je pao. Ne, Frankfurt tako da- nije pao, samo su drugi da, klubovi jeste bolji. pao, ali Ne, mali mislim, jeste. ako po Izgubili su, formi ne znam od koga. je okej, Villarreal i to. Onak. Ono što me iznenadilo, da je Espanjol sad četvrti. A, da. Mislim, ono, Pa ja... dobro, meni iznenađuje i Crystal Palace. Ima dosta Pa sad dobro, da. kojih A No nego- iznenađuje. dobro, pričali smo. Nekako ću krenut ću ove sezone da najem za Samo Espanjol. da kažem, Bournemouth isto dobra igra. Da, ali sad su protiv Lica Od igraju lice nerešeno. odlično, ja sam to rekao, da. Čekaj, samo da se vratim ja nešto na Espanjolu. Jesi čuo šta je rekao da će krenuti da navije? Da je Espanjol? Da. Zašto? A gdje si ih stavio u prognozama? Gdje ih stavio? 20? Je 20? Kako si primetio? Stavio da će da ispadnu. Ne, nisam to nisam. Stavio Yes. si. Jesi, sećam se, Za i onda sam Espanjol? ja, da, i onda sam ti rekao, ali brate, ti treba znamo za njih, bio si tamo, Da. ovo, mislim, Ne, nema šanse. Ne, stavio nisam. si ih nisko, brate, baš. A dobro, Ne, nisko sam, ne nisam Ne rekao znam da će ispasti, ali... Pa sve jedno, ali Okej, dobro. nisam očekivao. Eto, Okej, Eto. jel možemo da pređemo na nešto drugo? možemo, naravno. Ajde. Ko je najbolji igrač mjeseca prvo? Da. Ajde Ja prvo sam ti, iskreno molim. sad Ajde, zaboravio. prvo ti. Ajde, prvo. Ja prvo. Ajde. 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 Ne mogu da stavim ovog smrdljivka. Ajde. Ali nemojte toliko da gledate zato što imam ili da uradim double down na mog igrača ili da uzmem ovog novog smrdljivka. Uzmi koga hoćeš. Uzet ću Kanu Uzana opet, iskreno. Ko? Pa opet ću da uzmem Kanu Uzana. Opet ću uzeti Kanu Uzana. Da, a Zato čekaj, što ko je bio neću drugi, ko je bio drugi? Rashforda da uzmem. Šta Rashford? Zato što neću da uzimam Jedan meč lik Mbappea, neću odigrao. da uzimam Jedan nikog iz lik je PSG. odigrao jedan meč.
Ne, nije odigrao jedan meč, nego jedan meč bio dobar. A zato nisam ni hteo da ga stavim. Razumijem, koji Canuzo nije uopšte u Canuzo konkurenciji. nije igrao 4 gola i 1 asistenciju. Koji je Mbappe, jel vi gledate fudbal? Brate, Mbappe bole. Ne, ali trenutno nije najbolji. Mogu da kažem, Hoću ja prvo da kažem, ajde. zašto sam stavio Canuzo? Znači, realno nije najbolji igrač meseca po tome. I sad ispada da bukvalno me Canuzom plaće da ovo govorim, ali stvarno, znači čovjek je dao Daj Bože. u mjesec i po, da, u mjesec i po, malo više od mjesec i po dana je dao 6 golova i 3 asistencije za ono lika koji ima 19 godina, ja mislim. To je baš odlično i u Frankfurtu tek je došao, snalazi se tamo. Pa dobro, ali Ja mislim da nije najbolji. Ali nije opet, ali Nekako Frankfurt je... ti daješ baš ono kao Ne, ja underrated. Slušaj, ja kada sam nečiji- radio igrač meseca, ja sam uvijek imao u glavi kao ajde da radimo neki igrače koji nemaju ono dovoljno Da, recognition. hoće budeš takav da će budeš kao objektivno ko Dobro, ne. ali ovo je strašno zašto nisi uopšte razmišljao o nekim igračima. Ti kažeš Da. Mbappe ili PSG. Ja imam dva igrača koji nisu Ajde. ni Mbappe ni PSG. Da čujem. Julian Alvarez. Ne, ja razmišljam sad između dva igrača. Julian Alvarez, koji bi bilo mnogo drago da ga stavim, ali ipak moram da budem realan i objektivan. I da podržim svoje Bavarce, naravno Harry Kane koji Da, je dao jeste. 10, Aha, 12 Harry Kane. golova, 2 meča. Postigao je na prošloj tekmi 100 gola u 104. Ne, ali nije normalno, on je ove sezone dao kao 3 puta više golova nego što je odigrao utakmica. Ono stvarno nije normalno. Da, jeste. Tako da mora da bude prvi, ali iskreno Alvarez hat-trick, onda 2 gola protiv Reala, koji gol protiv Reala je čovjek dao i jeste, slobodnjaka. da. Tako da iskreno Alvarez Jesi vidio da je i Simeone Harry Kane tu plakao? su mi. Ovako Da, od kao- sreće. Koliko bi ja volio da sam ja kao imam život Koliko kao Simeone Simeone. ima srca. Dobro, moj igrač meseca, ja prosto moram kažem Mbappe. A kako je bolje od Kane-a, samo mi to nije A znaš jasno. šta A ja mene ne isto razumem što on zanima? baca neke kao fun faktore, ali Harry Kane... Ali znaš šta mene zanima, gdje je Haaland? Ne, i Haaland je tu isto, ali Harry Kane nema ga, niko nije je rekao. bolji od... Ja neću Kane je kažem bolji ni od Haaland, ni Haalanda, Kane, ni Mbappe, ništa. Ali Neću. Mbappe mislim da ono, svaku utakmicu je gol i asistenciju. Bukvalno svaku utakmicu i svaku utakmicu je važan. Dobro, Osim toga, top 3, znači Harry Kane bi stavio drugog i stavio bi Gravenberch. Realno. Realno To mi je Gravenberch. okej, ali... Pre Alvareza. Ne, On da, čovjek da. nosi Atletico, razumiješ, on je kao jedini igrač Dobro, Atletika. a i Gravenberch isto najvažniji. Ne, ali kad Atletico igra, kao kad vidiš da ima Jeste. Alvareza, to je jedini igrač koji njih spašava, bukvalno. A dobro, ali Gravenberch isto, ne spašava, Ne, nego ja menjam. važniji. Napuštam može svoje pre da balansko se srce, ja stavim Evo, Alvarez. da kažem, A nemoj da mijenjaš, onda ću ja da mijenjam. Dobro, ajde, moram jedan ostanem Harry take Kane. samo da bacim. Gravenberch je sada trenutno najbolji defanzivni vez na svijetu. Ne, Gravenberch je odličan zapravo. Nije to ni defanzivni vez. Pa jedino zato što je Chelsea loš, pa kaj se da nema... A defanzivni recognition. vez. Opet. Dobro, Jeste box to box, ali... ja, defan. eto, malo mi je žao što sam stavio Uzona, opet stvarno ispada ko da ja imam ono, neki dogovor sa njim, ali eto, volim malo da guram te mlađe igrače, on je baš dobar i dobit će neki mnogo dobar move, klub u koji će dode kasnije. A sljedeći put će se potrebno da bude malo objektivniji, da bude stvarno ono igrač meseca i da ne bude Canuzo treći put za redom. Eto, to Ok. je bilo lepo da ne bude hat-trick. Možemo pre igre nešto da odradimo, ali imamo vremena. Pa i ja mislim. Ok. Pošto se Liga šampiona opet vraća i pošto se desio jedan događaj koji vjerojatno znate, ali mene zanima da, znači imam 10 ovdje igrača ovdje, top 10 igrača u Ligi šampiona koji imaju najviše pobjeda. Najviše pobjeda Igrača. u istoriji Ligi šampiona, igrači, da. kao. Utakmica pobeđeni. Da. Igrači. Igrači. Znači, probajte da pogodite prosto uz 100 manje pokušaja. Dobro. Cijelu listu. Jel svi zajedno radimo? Bok? Dobro. Ronaldo. Ronaldo je tu. Aha, ikada? Da. Da. A, okej. Ronaldo je Ronaldo. sa 115 Dobro. pobjeda Ali, prvi. znači ne... Aha, dobro, prvi. Pa to sam... Messi. Messi je šesti sa 95 pobjeda. Da, i mislio sam da je niže malo. A ko je Ronaldo? Prvi. Pa dobro, Mr. Champions League. Mr. Champions League jeste. Ne znam, razmišlja onako Sergio Ramos. Sergio Ramos nije tu, imate jedan promašaj. Imate pravo na... Ali baš sam mislio da je na petom sigurno promašaju tu se sve završava. Okej, ovako, Na slušaj. dobro. Mene u glavi ovako Lewandowski sa Bayernom. Drugi promašaj, mogli bi malo da budete... Pa ne, rekao Ajde. sam, nisam rekao stvarno. Aha, izvini. Rekao sam Dobro, sa ajde, maksimum. nećemo da Ne, sad moraš da računaš zato što... Neću. Imamo, Biću brate, fair. 5, slobodno. Biću, dobro, ajde. Ajde, računaj to, Ali zato možda što se sad znamo da dogovorimo. nije Lewandowski. Sada pusti da se dogovorimo, moramo što Ok, me pustiš da kažemo tačno. Ovako, polako sad, pošto nisu ovi mnogo moderni igrači, Da, moramo da razmišljamo neki igrači koji igraju u dobrim timovima, ali su igrali baš dugo tamo. Pa Zidane, na primjer. Pa, brate, Moje bi Zidane. rekao. Što? Kao Real i Juventus,
Pa znam, ali evo, koliko Ronaldo ima na prvom mjestu? 115. 115. Mogu da vam kažem koliko 10 ima. Ne. Nemoj. Nemoj. Ja mislim da... A neki golman možda? Pa možemo da kažemo Casillas. Da. Ajde. Casillas. Iker Casillas jeste tu sa 101 pobedom. Na kom mjestu? Na trećem mjestu. O, dobro je. Pa ja mislim da mora Buffon da bude tu negdje. Ali Juventus nekako... Pa znam, ali brate, igrao je 20 godina. Ajde, Buffon. Treći promašaj. Aha, sam rekao. Brate, ali kako? Ono... Ne znam. Čekaj, a Messi koliko ima? 95. Brate, ovo se, znači svi imaju oko 70. Pa onda Suarez možda. Liverpool, Barca. Dobro, možda Ajax, ali... Ajde, Suarez. Suarez. Četvrti promašaj. Da, Mogu da vam pretpostavljam dam se. jedan pomoć. Kao, možete da gledate, jer većina ovih igrača nije kao toliko menjala klubove, kao, pošto to malo i nema smisla, kao ako menjaju klubove već dovoljno govori da Pa da, neće kapiram. imati toga kontinuitet. Mislim, menjali su klubove naravno, ali kao, Jel može Totti? Pa razmišljam sad nekog ko je bio tamo 100 godina. Ali Roma. Pa znam. evo, neće se računati ovaj Boki Lewandowski, pošto vidim da ste na pogrešnom putu. 3 imate, sad pogrešite, još 2 imate pravo da pogrešite. Dobro. E sad, da li... Ne znam, brate. Da pokušamo Zidane, ne? Ajde. Zidane. Sad imate 4. Ne, ali mislio sam da nije Zidane, majke. Sad sam vam rekao da nije menjao klubove, ali ne veze. Pa znam, Pa dobro, ali nije menjao klubove, brate. Kako da znam sad još 5 igrača koji su ostali u Realu ceo život? Ne, baš je onako, baš kao me razočaravate malo. A, Thomas Müller. Thomas Müller je drugi sa 110 pobjeda. Vidiš kako mi je palo na pamet. Sa 110 A pobjeda čovjek je bre, drugi. Neuer. Neuer je četvrti sa 100 pobjeda. To je taj događaj koji se desi. Neuer je pobedio 100. meč protiv Chelsea, to je bio 100. meč u Ligi šampiona. Njegova 100. pobjeda. I prestići će Casillasa koji ima 101. Koliko imamo ljudi? Imate Koliko je još ostalo? 10, 9, 8, 7 i 5. Dobre, moramo... Pa da, zato ja kažem Bayern, oni farmaju Da. golove i tako u grupnim fazama. Pa jel mogu da budu Robben ili Ribéry? Ja sam razmišljao Ja mislim da Robben može sigurno. Chelsea, Real, Bayern. Da, brate. Robben. I ovdje se naša igra završava. A kako nije Ne, Robben? ali kako nije Lewandowski i kako nije... Ne razumijem. Ja ne znam kako nije Lewandowski. Zato što Miller i Neuer igraju 150 godina. Robben igra u Chelsea, Lewandowski Bayern meni i nije jasno Realu, kako nije. brate. Meni baš nije jasno kako Čovjek, nije. znači... Ne znam kako nije Lewandowski. Ali kako nije Robben? Robben nije, zato što je Robben igrao do 2019. U Bayernu i krenuo je sa svojom ligom šampiona od 2011. Hajde, ko je? A Miller je krenuo od 2010. i igrao je do 2025. Znači to je 15 godina, a ovo je 7 Pa dobro, godina. znam, ali zato što igraju i u Realu i u Chelsea i Bayernu. Ne, evo, čisto ovako, peti je isto kako i Messi ima Toni Kroos sa 95 pobjeda. Sedmi je Benzema sa 94. A znao sam Benzema, ali on je tu neki šugav, nini... Normalno, osmi je Xavi sa 91 pobjedom, deveti je naravno Modrić sa 88 pobjeda smo i trebali. 10 je, ovo nije normalno, ovo nisam verovao kad sam video, ali probajte da pogledajte. Morata. Ne, nije Morata, ali evo reći vam dva kluba koji je igrao, Bayern i Real. Alaba. Da, Alaba sa 84 pobjede i 10. Brate, kako to? Mislim, dobro kapiram, igraju u Realu. Igraju dva najveća kluba u to vreme. Da. tako da. Ima smisla, ali kao... Modrića smo trebali. Ne, nije mi jasno kako mislite Modrića. Modrića, Krosa, Xavija, Benzemu. Ne, Xavi to baš mi nije mislim, jasno. čudan je. Benzemu ne bih rekao, nema šanse. Ne Ja znam sam imao zašto, u ali- glavi Benzema, ne znam, Benzema mi Ne, je... ima Ovo je smisla, loš ali- performans ste bacili. Da, okej. Završili smo. Završili smo, Sad da. idemo na igru. Da. Igramo igru koju dugo nismo igrali, pogodi ko sam, jel? Da. I, jel te, mi ćemo da zadamo, evo, na primjer, Boki dobija svog igrača, Nikola i ja ćemo da zadamo njemu igrača, to jest on će biti taj igrač. Svih vremena, I- inače. Da, svih vremena, bilo koji igrač i Boki treba nama da postavlja pitanja da bi pogodio ko je taj Ali igrač. dane pitanje. Da, sve pitanje treba budu dane. Evo, oni sad zadaju meni igrača. Ja makšem, okej. Šta Okej. daju, mogu ja na svom papiru. Možda bi ja samo meni, brišem da ne bi meni. slučajno vidio. Ajde sad za mene? Bokija. I koja je Onda težina? postavljamo pitanja. Ajde, koja je težina od 1 do 10 koji si Ne, dao? rekli smo teže malo bacimo. Pa što, koliko je od 1 do 10 to znači? Pa ne znam, Sedam. od 7 do 9. Ne, 7 do 9 nek bude. Da, okej. Uglavnom, postavljamo pitanja i neizmenično i ko prvi pobedi, taj je naravno pobedio. I to je to. Ajde daj i asocijacijama. Piši ti tu.
Daj bre ovu bre, hemijsku. Hoćemo nešto od nekog baš dobrog igrača. Ja smišljam za Nikola. Da. Ajde. Hoćeš? Pa može. Mislim da nije dovoljno lako. Mislim da je dovoljno teško. Pa jeste, brate, šta? Mislim, zato što realno ova igra je teška samo po sebi, jedino ako staviš neko znatije igrače. Pokaži na drugu stranu. Je previše teško? Pa... Nije, nema veze. Jeste malo. Jest. U odnosu na, ja mislim šta Nije. Ajde, promeni ga. Nije, tebi je teže nego Boki. Meni teže. Da, ali ovo je teže sigurno. Ajde, daj. Šta ste stavili? Čičarito. Ma daj. Pa to ja kažem. A kaže, ostavi. To je Boki stavio. Ajde, ja ću da smislim. Pričaj ti malo sa ljudima dok je da smislim. Ako ste već sad ovdje i slušate kako Vidi kako ste stavili. mi ništa ne radimo, možete napišite u komentare za početak vašu listu, ovu tabelu moćnih. Možete da kažete ko je najbolji igrač za vas. Možete da... Opet lajkujete, molim vas. Dobro. Trebaju nam lajkovi. Možete nas podržiti na svim linkovima u opisu. Tako je, iz sve društvene mreže, TikTok nekako... Očekivali smo više. Očekivali smo više, ali nema veze. Ali nema veze. Pogledajte, ima dobre igre gdje se mi gađamo jasucima, da pogodimo države. Znači pogodimo zastave, mislim, igrače iz te države. Može. Ajde, ovo je moje. Ok, Ajde. uglavnom krećemo igru, a vi stvarno napišite neki komentar i tako. Pro. Ovo su nam igrači. Aha, ovo su igrači, ovo je... Ili dole. Dole. Dole, da. Ok. Mogu ja sad prvi? Da. Malo od mene. Da li sam ja penzionis? Ne? Ne. Dobro, znači blizu sam penzije, hvala. Dobro, jel... Sam ja igrao fudbal 2013. godine? Da. Okay. Da li sam ja penzionis? Ne može ista pitanja. Da, moraš drugačije. Moram drugačije. Ali ne možeš da kažeš da li ja nisam, nego moraš sam da znaš. Da. Da li sam ja igrao u 20. veku fudbal? U 20. veku? Da. Ne, brate. Ali ovo mi se mnogo svidjelo pitanje, šta je ovo bilo? Ja sam igrao 2013. Da. Okej. Znači ja nisam penzionist, ali vjerojatno jesam blizu. Da li ja igram van Europe? Samo sekundu da se teleportuje sad nešto u moje ruke. Ne igra u Europi. Da, igra u Europi. Znači ne igram van Europe? Ne igra van Europi. Okej, znači igra u Europi. Ok, mogu ja? Možeš opustiti telefon. Da provjerim nešto. Da li sam ja 2013. godine igrao u klubu koji je igrao Ligu šampiona? Brate. Jel jeste? Ja mislim da nije. Moram provjeriti. Brate, pa nemoj toliko specifično pitanje. Ja sam igrao u klubu koji je osvojio Ligu šampiona ikad u svojoj karijeri. Da. Da. Da li ja trenutno sada igram u top 5 ligi? Da. Jel' tako? Da. Da li ja... Da li ja igram... Da li ja igram u Premier ligi? Ti ne igraš u Premier ligi. Ajde, brate. Izvijem se. Dobro, da li ja... Da li sam ja igrao u Nemačkoj? Ne. Brate, nije. Jel' da? Ne znam. Možda igram. Nije. Ubeđen sam da nije. Mogu je provjerim. Nije sigurno. Oj, brightness, brate, povećaj ga. Dobro, ajde... On mora da postoji pitanje, ajde sad čekat ću. Čekaj. Brate, ove igre gdje moramo 3 dana da provjeravamo. Nije igrao u Nemačkoj. Da, nije. Čekaj. Ajde, piti. Ajde, Ja ti ti pitam. Da li ja igram
u zapadnoj Evropi. To Da. se podrazumeva, Da, znate. da. Da. Jer treba da kažem šta sam. Da, Pa ne, igraš u prošli zapadnoj put Evropi. si pitao i nisi znao, ali ajde sad Ne, si igraš u naučio. zapadnoj Evropi. Ok. sigurno. Da li ja igram u Španiji? Ne. Da li sam ja igrao u Premier Ligi? Da. Da. Da li ja igram u Engleskoj? Ne. Da li sam... Da li igram? Zato što sam mislio kao da li sam igram, Igraš. punili ste me. Da li igram u Francuskoj ligi? Brate, svaki put ću... Čekaj, kako ja da pogodim ako ne sam to pitanje? Ne, pa mislim, smeš. A? Nego ne smeš da postavljaš, pa zato što sam ja to već pitao, kao, pa ne smije on da pita da li igra. Ne, okej. Razumeš, to je druga stvar. Ne, pitat ću na drugačiji način to pitanje. Pa da, to jeste point. Pa da. Da li... Dobro, ja sam igrao u Premier Ligi. Da li sam igrao nekad u Manchesteru? Manchesteru, kao gradu. Da. Da. Da, okej. Da li moj igrač, sada gde se nalazi u ligi, da je tamo voli da jede paelju? Dobro, zanimljivo pitanje. Znači, ja ne igram u Španiji, u Engleskoj, u Francuskoj, da li igram u Nemačkoj? Ne. Znao sam da će to da se desi. Da li- Svaki put, brate. Da li igram... da li sam ja igrao u Manchester Unitedu? Ne, Ne. Ok, ja sam igrao u Manchester Čekaj, City u Francuskoj. 2013. godine. Da li sam ne ja igrao sam u igrao? Salfordu. Da li sam ja igrao u timu u Francuskoj koji nosi... koji ima plavu u svom grupu? Yes. Da li sam ja, neću se da pitam, da li ja igram u timu koji je osvojio Scudetto? Mislim da da. Check that. Daj Bokiju da čekuje pa ti piti. Da, zato što, da. Ajde. Ljudima će u redu biti Što dosta. si pitao? Da li igram u timu koji je osvojio Scudetto ikad? Ajde Aha. ti piti. Dobro, da li sam ja igrao 2013. godine u Manchester City? Moramo i to da proverimo. Dobro. Jeste igrao u klubu koji je osvojio Scudetto. Dobro. Okej. A čekaj, jel moj ovaj... Tvoj jeste igrao 2013. 2013. u u City, City, ok. da. Da. Da li moj igrač igra za PSG? Ne. Da li ja igram u klubu koji ne spada u 6 najjačih u seriji A? I to se zna, nešto. Da. Da. Da li ja igram trenutno? Ne trenutno. Da li sam ja Španac? Ne. Da li igram trenutno? Da li... sad, ne mogu sad, koji su... Da li igramo u Marseju? Da. Yes. Okej. Da li... Da li ja igram u Lazio? Ne, Dobro. to je top 6. A da, glup sam. Dobro. Dobro, sad sam skapirao se. Ajde. Dobro, da li ja igram trenutno fudbal? Ne. Dobro. Igraš košarku. Da li sam ja napadač? Da. Da. Da li ja igram u... Ko svoje Scudetto u... van top 6 klubova? Jel igram u Bolonji? Da. Dobro. Da li ja igram... ja ne igram fudbal više. 2013. sam bio u Cityu. Jel sam ja Englez? No. Ne. Da li sam ja... Ja znam ko sam. Da li sam ja iz Evrope? Ne. Znam već ko sam, tako da. Ali neću da... Bolonja igrači, ja znam neke, ali... Znači ja trenutno igram u Bolonji, Da. tako? Brate, dosta njih je otišlo već. Da li sam ja iz Evrope? Da. Jesam ja Mario Balotelli? Da li sam ja iz Amerike? Ne. Ne? On je mislio da je Vea. Da. Da li... A, glup sam. Ja sam jako glup. Da li igram u... Ne, to... Da li... Ne.
Znači, jesam Evropljan, jel tako? Da. Da li sam iz zapadne Evrope? Ne. Ne, Ne. Ne. to nije zapadna Evropa. Niste valjda dali. Nije zapadna Evropa. Dobro, ajde. A druže, ko sam ja? 2013. u City. Ja sam- Brate, baš ne širiš znanje svoje, samo nisam, pitaš glupa okej. pitanja. Brate, ne pitam glupa pitanja, gledam taj tim 2013 City. Brate, pitaj nacionalnost, pozicije, ne znam, ko je, ništa ne znam. Nacionalnosti pitam. Dobro, Nisi dovoljno pitao. jesam ja igram ili napadača ili vezistu. Šta? Možda prepolovim Ne. veze. Ne, okej. Hoću da prepolovim. Volim. Da li sam ja iz Afrike? Da. Mislim, nisi trebao toliko. Da li... brate, znači kao nije zapadna Evropa, to bi trebalo da znači da je Austrija, na primjer, to je centralna Evropa, a znam da igraju, mislim u Austriji je igrao Arnautović, ali bio je još jedan lik. A ne znam ko je taj drugi. Tako da ako je taj drugi neću znati ko je. I ko još ima u Bolonji? Ja ne znam Mogu ti jedan... pomoći malo? Ajde. Kao nema se koncentriš na Bolonju. Kao nešto, kao to nije kao bitan deo njega. Nikola. Kao nije bitan deo, kao. Pusti ga! Igra u Bolonji. Da, igra u Bolonju, ali kao to nije Užas. najbitniji deo njegove karijere. Možda se zuriš. Sanja, ali on igra sad? Da, sad igra u Bolonju. Aha. Okej, kao da. Pa ne, opet ne znam, dobro, sad si mi previše pomogao. Niko, samo si... Nisam već, ovo neću pogoditi. Čili mobil. Jesam, već mogu. Previše si mi Yes. pomogao, ali iskreno hvala ti, brate, na pomoći, ja ću da prihvatim ovu pobedu, ali ne bi pogodim nikad, ja sam Bok ima zaboravio. pravo da pobedi dalje. Ne, znam, ali kao... Nisi pobedio još. Dobro, ali, pa šta imam pravo, vjerojatno ću pogoditi, ali zato što nisam znao, brate, zaboravio sam čovjek došao tamo. I ko je ono još došao, onaj iz kanadske ligi? I sad došao, Italijan isto. Ne, Mnogo poznat. Nije Insigne. Nije Insigne na kraju otišao, nego onaj Bernadeški. Bernadeški. Dobro. Jel sam ja sad, ovako, ja mogu da pogodim defanzivca ili golmana iz Citya koji nije ovaj. Ja sam ja Claudio Bravo. Ne. Ko sam ja? Ali dobro pokušaj. Sad dosta zavide previše lako. Sad ne znam drugih igrača iz Afrike. Da li sam ja Aubameyang? Da. A što što nisi rekao? Ko za jesi Aubameyang? Jesi. Ko sam ja? Da. A što se Ajde, tako lako probaš malo. stavili za meni? Hoćeš da mu kažem i onda on sam da Ajde. pogodi. Šta? Pa da mu kažem, pa zato što završili smo, Ajde, on je okej. ostao jedini, da mu kažem jednu asocijaciju Ajde. iz Srbije. Aleksandar Mitrović. Aleksandar Kolarov. Jeste, Kolarov, ali brate, zato Zaboravio sam što... na njega. Ne, Da. ti si imao stvarno prešpalo. Ne, baš si mi... Dobro, nije Nikola. bitno, zato što bi igra trajalo do preko sutra. Tako Pa da... meni ste prelako stavili. Pa jesmo, zato što... Okej je bilo. Brate, u odnosu na ove... Mislim da je bilo skroz fair. Uglavnom, okej epizoda. Ovo smo bili umorni, ovo igrali strela 100 godina. Da, Tako da, eto, zanimljivo, ali uglavnom drago mi je ako da ostane neko do kraja. Pozdravljamo vas, podržite nas Tribina Plus. Ajde. Tribina, znači imate da se učlanite na kanal za 100 dinara Tribina Plus, 300 dinara Tribina Plus Plus i 500 dinara Tribina Plus Plus Plus. To jel te znači da imate pravo da nam tražite zahtev za stadion, da dođemo negdje tu kod vas ili gdje god hoćete. Mislim, naravno, ako imamo budžet, zato što ne možemo baš da letimo avionom na drugi kontinent, ali možemo... Na primjer u negdje- Finsku bi mogli. Da, Da, tražili su nam. Tako Kuha da, se eto, osim toga imate i Patreon dole, imate razne neke stvari, bit će novih videa, jel te, kao i uvek. Može i Novih- Instagram ako može i... Novih tako. kolaboracija, možda neću ništa da Također, otkrivam. mislim da je previše možda kasno, ali ako želite, ako pratite Premier ligu, da se učlanite u Jeste kasno. u Kasno ligi. je. A nema veze. Mislim samo da... Ali eto, ovim putem možemo da pozdravimo sve koji igraju Tako je, da ligu, pozdravimo a ima sve. ih 40-ak. Inače, ja sam očan, ja sam zaboravio da napravim tim. Da. Dobro, ajde da završamo epizodu. Hvala eto svima što ste gledali do kraja, ako je Tako je. neko gledao i I ostanite uz sad- nas jer će se isplatiti. pozdrav. Pozdrav. Ajde sad ustani, neću više ovo. Neću više ovo ponašati. Ustani, brate, svaki put. Naše Fener. komšije sjajno da. igraju. Da. Brate, Ne, sam... šta je ovo? Ajde, Gdje je sad? brate, ne znam. Oko tebe samo. Bli. Brate, koji...